Ćao ljudi, za ovo sređujem mesečni raspored, ali samo ove dve strane, zato što mi je previše da sređujem sve četiri strane u isto vreme. Palo mi je na pamet da napravim ove brojeve, kao dane u mesecu, da napravim ovako nešto, kao ove bombonice. Mislim, jednostavniju verziju, naravno, ne nešto preterano komplikovano. Tako što ću da ih napravim na ovim malim kružićima. Pre neki dan sam isekla onaj deo gde je naslov jer sam tu da bojela. Tako da taj deo nemamo i ovde mi je kapno čaj od nane. Tako da taj deo ćemo također da ignorišemo. Treba mi čak 31 dan. I pošto crtam na stikerima, onda mogu da koristim ove alkoholne flomastere. O ne, ovo nije boja. Dobro sam pogledala. Znači, da li je to boja koju sam htjela? Mislim da ovo nije boja koju sam htjela. Ovo je neka narandžasta. E, dobro što sam nacrtala ove, zato što boja na njima i boja bernici mi je ovaj koji sam htjela. Znači, boja na poklopcu nije uvek ista kao boja na samog flomastera, tako da sam ih obeležila. Tako da, u stvari, treba mi ova roza koja mi se slaže uz. Nije baš se obršeno slaganje, ali dovoljno je dobro. Znači, plan mi je da obavim gomilu, znači, gomilu, bukvalno 31 mali kružić. I da onda s drugom bojom napravim ove kao spiralice. Ali ne ovako komplikovano. Recimo, bukvalno ovako nešto. Bukvalno samo da ima po neko. Neće biti baš toliko komplikovano i neće biti baš toliko... dobro, kao što je 1, 2, 3, 4. Bukvalno ih ne vidim. Moram da stavim pod uglom nekim. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Znači, imam 13 u jednom redu. Znači, ako bih obojila 2 dana, to je 26... 27, 28, 29, 30, 31. Dobro, znači treba mi da obojim dva cijela reda plus ova četiri plus još jednu. Tako ću onda, tako ću bojiti. Ili, da bojim ovako. Htela sam da skratim ovaj deo da mi se ne vide više ove. Možda da ja počnem da bojim, a da manje filozofiram i da više bojim. Dobro, prva faza je svakako samo da obojim ovako. E sad, tamo gde sam prošli put bojala ovo što je već bilo roze, tu gde mi se preklope boja, bit će tamnija boja. Ali ovo sad što bojim dok je još sveži alkoholni marker, gde god mi se preklopi neće se videti nekakva razlika u boji i to je razlog zašto koristim alkoholne za ovo bojanje. Drugi razlog je što ih već imam, pa kao što ih ne bih koristila. Plus ova boja mi se slaže. Znači, kada sad budem obojila, ove koje obojim, njima će boja biti ujednačena svuda. Bukvalno pojma nemam koliko sam ih obojila. Vidjet ćemo posle. Samo mi je bitno dok su još sveži da svaki obojim do kraja. Zato što tamo gde ne obojim do kraja, mislim ceo kružić. Tamo gde ne obojim ceo kružić, a bukvalno ih jedva vidim pod ovim svetlom. Treba mi jače svetlo. Tamo gde ih ne obojim do kraja, imaću posle prugu. Tako da, probam da ih obojim do kraja i ako obojim neki više, to nema veze, zato što mogu da ih iskoristim za onu drugu stranu mesečnog. I sad, znači, sad pokušavam ove male ivice. E dobro, ovo nije toliko bitan deo, zato što ću sad sačekati par sekundi da se oboji, osuši. Moram da podignem da vidim gde su. Znači, ni ovdje nisam do kraja. A ne želim da uđem u sljedeći kružić. Ok, mislim da sam sad dobro. Pojma nemam koliko ih ima. Vidjet ću koliko mi bude falilo obojići još. Znači, to mi je prvi deo plana. Drugi deo plana mi je da iskoristim ovaj list. E sad, kao što vidite, ove dve boje nisu mi baš ista boja. Ali, plan mi je bio da uzmem flomaster koji je malo više roz. Ovo je trebalo da je malo više roz. A sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo da li ovo uopšte umem da izvedem ovo. Znači, htjela sam da ide iz centra i da se ovako širi linija. Ok, nije toliko komplikana. Znači, na početku je tanko. Ovdje u centru je tanko. I onda ovdje malo... Ups, ovdje sam se malo zezala. I znači, i onda proširite pri kraju. Moram da rotiram. Neću moći iz svakog ugla. I sad ovaj drugi flomaster, kad
pređeš dva put preko istog mesta, se ne ponaša tako super kao ovaj. Da li se sad slažu više? Ne. Možda da ne koristimo ovo. Da li mi se ovo slaže? Ne. Možda je problem u boji, ali sad sam već obojala ovih bukvalno milijon stikera. Šta će mi ako ih ne iskoristim? Ok, možda sam se zezala sa nijansom. Ali to se može i vama desiti. To se može desiti svima. Znači, kao pravim kao ove bombone. Nije baš savršeno, ali ono što je bitno je da boje nisu toliko tamne, tako da ću moći da napišem datum unutra. I ne moraju čak ni da budu skroz iste. Ne moraju da budu skroz iste, ali ja ove krugove bukvalno ne vidim gde su. Tako da ću ih prebaciti na ovu staru stranu, da crtam na njoj. Znači, da, planirala sam da iskoristim i ove male pravogornike, pošto vidite da je već izvaljan sa svih strana, znači ovo je stari set list. Ups, mislim da sam ovdje nacrtala nešto pogrešno. Sad ću i probati. Znači, mislim da sam skrenula na pogrešno. Mislim da svi treba da budu na istu stranu, a ova dva mi nisu na istu stranu. Dobro, učite na mojim greškama, ali ovo je sasvim ok ideja. Inače, ako nemate ove stikere kao kružiće, možete bukvalno sami da crtate krugove, samo da ih nacrtate i obojite. Možete da ih seckate, to bi trebalo možda malo duže, ali može da se izvede. I tako, sad ću da nastavim da ih bojim i da ih obojim svih milijan i onda ćemo vidjeti dalje šta ćemo. Ali za početak, znači bojim sve ove koje sam sad obojila, već su se osušili, ću da ovako izdekorišem, da liče na bombone. Ne izgledaju 100% kao bombone, logično, ne izgledaju kao ove druge nacrtane, ali bit će simpa i na kraju krajeva u njime ću da pišem datume, bit će 1, 2, 3, tako da neće toliko kao bombona dolaziti do izražaja. Htela sam samo da vam pokažem, sad sam konačno skapirala kako je najbolje crtati ove kao bombone. Stavite tačkicu samo da obeležite gdje je centar kruga i onda pravite kao nakrivljeni trougao, ali sa tankim linijama. Znači, nemojte odmah da bojite, nego ovako, jednu liniju relativno tanku, drugu liniju isto tako tanku i onda obojite između. Zato što kad sam pokušavala da povučem od jedan put, bilo bi mi dole šire. I onda ovako na tu stranu gdje ste zakrivili, zakrivila sam ovako, znači u tom pravcu idem, crtam dalje i tako crtam svih nekoliko koliko može da stane. Nije bitno samo otprilike da bude rastojanje između njih. Mogu da budu i tanje. Ako pravite tanje, onda pravite više komada. Ali nije toliko bitno. U stvari, ovo je dobra fora ako možete crtati loptu kad budete crtali loptu. Uglavnom, ovo je tutorial. Sad ću da nastavim da bojim preostalih bukvalno miliona. I sad, obojila sam malo više. Sam neke zeznula u smislu negde sam napravila ovako da izgledaju kao da je jedna na suprotnu stranu, tako sam se nekoliko puta zeznula i negdje sam se zeznula da sam napravila samo 4, a više mi se sviđa kad ima 5 ili više. Tako da sam napravila nekoliko viška da bih ispravila te koje sam zeznula. I također sam mislila da istim ovim flomasterom, ovo im ove male, svakako sam želala da promenim ovaj, pošto već star list u pitanju. Čak sam skinula ono okolo, još odavno. Pa sam mislila da ga iskoristim, da bih uzela nov čist lep list. Ove pravogornike obožavam, njih najviše koristim od ovih i seta. U stvari, njih najviše koristim, a najlepše su mi one kao okruglaste, kao suze. Ali ih ne koristim toliko, a ove baš koristim. Znači, napravila sam 7 i na njima sam mislila da napišem ponedeljak, utorak, sreda i tako dalje. Prvobitno sam mislila da stavim ovu štampalicu, ali mi se sa ovim markerom baš ne slaže. Tako da šta se radi, živat ćemo sa tim. Znači, stavit ću prvo, da li prvo napišem, napisat ću prvo dane u nedelji. Sad, jedna ideja mi je bila da napišem kao, možda može i da stane, ne pišem tako sitno, ovo slovo, ponedeljak ima baš puno slova. Ne znam da li mogu da napišem cijelu reč kao ponedeljak, utorak, sreda. Najduži je ponedeljak. Znači, ako mogu da napišem ponedeljak, onda mogu da napišem i sve ove koji su kraći. Tako da ćemo početi od ponedeljka. Napisat ću ga. Ovdje mi treba koncentracija. Čekaj da krenem odavde i da odmah skupim. Znači, ups. Znači, da se ne širim. P,
Nije mi stalo, nema šanse. Šanse. Dobro, imam jedan viška. Ovaj ćošku, tako da ću iskoristiti njega da popravim ponedeljak, ali definitivno ne mogu da pišem sa ovim brašom, zato što sa njim ne mogu da napravim tanka slova. Tako da umjesto toga ću pisati, mi je palo na pamet da pravim nisko kontrastno kao skeči, ako ste vidjeli video. Znači napisat ću samo običnim slovima štampanim. Sada mi nestane ni ovo. Ovo se bukvalno ne vidi. Mislila sam da bude svetlo, ali nisam baš mislila da se ne vidi. Dobro. Možda treba dva puta svako da pređem. Ili možda treba tamnijom bojom, ali sad gotovo. Znači svako slovo prelazim dva puta. Dobro, htjela sam da bude svjetlo na svjetlo, kad sam odustala od crne malo pre, zato što mi se sviđa tako, djelo je tako toplo i kozi. Četvr. Oh my god, ja sam progutala neko slovo četvr, tako ima previše slova. Nije za ljude koji gutaju slova kad razmišljaju nešto drugo. Petak. Ok, dobro, u svakom slučaju biste napravili nekako dane, ili čak možete da ostavite dane, još samo nedelja. Nisu čak ni lepo napisani, zato što sam pisala nede. Nisu baš ni toliko lepim rukopisom napisani, ali ideja mi je da ih zalepim ne mnogo debelo, pa ću ako mi se ne bude svidalo ovako da ih premestim. Ali ću ih zalepim ovako. Iznad ovoga, mislim da mi treba pinceta. Za ovakve situacije kad treba da budeš precizan, a ne vidiš od svoje ruke, je zgodno imati pincetu. Znači, ovako ćemo. Znači, želim da vidim da li može da stane cijelo. E, pa taman. Znači, bukvalno iznad sam ponedjeljka. Ovako. I neću preko da ga stisnem. Sad sam možda stisla preko, ali inače neću preko da ga stiskam. Zato što želim da vidim da li će mi se svidjeti da mi je broj ispod ili iznad ovoga. Pošto ću lepiti ove male kružiće preko. Možda mogu da odmah sada vidim da ne bih lepila sve dane, podlepljivala sve dane. Znači, plan mi je bio da na ovu raskrsnicu između ovih linija, ne vidi se, na ovu raskrsnicu između ovih linija, da stavim ovako i da onda tu upišem koji je broj. Mislim, znači raskrsnica mi je ovdje i treba da potrefim centar ovog broja i da onda nacrtam broj u centru. Pa ovako ću, zato što nije bitno, znam da je ponedjeljak, nije da sam čak ni toliko lepo napisala. Možda sam čak i mogla da ostavim ovo ponedjeljak, utorak, sreda, ali ako ne stavim štampalicu, pattern koji sam prvobitno mislila, onda će biti baš prazno ako ne stavim nikakvu dekoraciju. Mislila sam da dodam još neke od onih kao bombonice iz seta štampalica koje sam već isackala. Možda ću, možda neću, sad ću vidjeti. Ali ove bombonice koje sam crtala, to mi je glavni deo dekoracije. U suštini ne moram da imam. Ne moram baš uvijek da pretiram, mada volim. Četvrtak. Dobro, malo ću ovdje da se vidi, ali ostali dan se uglavnom neće preklapati. Dobro. Stvarno možda bude baš zabavno. Inače, mislim da mi je decembar svake godine bio jedan od omiljenih mjeseci po dekoraciji. Bez ono što volim da dekorišem za novu godinu sve jedno. Nekako veselo doba godine kad se nešto slavi. Konačno mogu da bacim ovaj list. Mogu i žuljeno nosim već ono milion godina. Nije milion godina, ali sigurno 3 mjeseca nosim ga tako i žuljeno.
Žvrljala sam s druge strane zato što sam isprobavala veličinu slova za nešto ili tako nešto, pa mi je poslužila druga strana. Ok. I još su bili malo i musavi od tog silnog korištenja i nošenja. Ok, tu su mi sad svi dani. Izlećemo kolač, to jest ne kolač, bombone da zalepimo svuda na čašku. Znači, ovdje je malo nezgodno potrefiti jer treba da pretpostaviš gdje je ovaj centar. Tako da to ću otprilike. Da, možda i nisam. Uglavnom, ako na početku lepite i niste sigurni, nemojte čvrsto ga zalepite da biste mogli ga premestiti. Ovo nije bilo teško za crtanje, samo me smorilo u nekom trenutku, zato što ne volim kad tako imam nešto. Ne volim da bojim toliko, i onda kad imam puno da bojim, dosadim i brzo. Ali inače nije teško, tako da ako voli da boje, ovo bi mu bilo zabavno. E sad, ono što nisam razmišljala je šta ćemo sa inčoškojima. Možda da skratim malkice. Okej. Šta sve nemam u pernici, znači treba mi da malkice skratim. Zaboravila sam koji deo. Skratit ćemo ovako. Znači ovo možete, možda i da ostavite, možda i ne morate se cimate, ali kao ajde kad sam već tu da ga napravim kako treba. Nisam mislila na to, nisam razmišljala o tom, da sam se setila da to može da se desi. Možda bih uzela one manje tačkice, ali se nisam setila da je to opcija. E sad, za ove dole neće biti problem uopšte, tako da ću samo da ih zalepim. Nije mi čak ni stvari toliko bitno da bude u centru. Ok. I sad milion malih kružića, otprilike centriranih, i onda ću na njih da napišem datume, i onda ćemo da vidimo što da dodam od stikera i dodatne dekoracije, mada mislim da su oni dovoljno zanimljivi. E sad vidite, ovdje može da mi prođe bez seckanja, možda. Tako da će, može i hoće, proći će mi. Ok, sad ću da zalepim sve ove ostale, pa se vraćamo da uradimo do kraja dekoraciju. Ostalo mi je još malo, ubrzala sam se. U stvari nije toliko bitno da sam potpuno precizan. Niti su oni potpuno precizno nacrtani, ali svejedno, kad ih ima puno, ako je dovoljno precizno ukupno, onda izgleda kao da je sve precizno izdaleka. Zato što ih ima puno i zato što su na isti fazon urađeni. Tako da ne morate razmišljati da li vam je svaki pojedinačni savršen, ne mora da bude. Jer imate taj efekt grupe. Kad su u grupi svi slični, onda imaš utisak da su svi savršeni. Iako nisu, nemojte mnogo da ih zagledate, recimo ovaj je baš bangal, ali, jao, prvi, drugi, 31. Aha, nisam uradila prvi, okej, ali sam ovdje, dobro pa nisam, znači ovo je treći, ovo je drugi, ovo je prvi, treba mi, odakle meni više ovih, toliko više, nema pojma, gledam, kad treba da skinete neki stiker, lakše je s makazicama ga podići. Znači, ovo je drugi. Ajde, kažemo, 1. januar može da ostanemo, da ne znamo odakle mi dva viška. U stvari, imam dva viška jer vjerojatno nisam obraćala pažnju kad sam ih pravila. Sada, uzbudljivi deo. Da li da pišem brojeve sa rozom? Ne, ako budem pisala sa rozom, neće se dobro vidjeti. Ako budem pisala, iskoristit ću ove vrljave da probam. Mislila sam ovako, kao 1, 2, 3, da vidimo 13... Da li je toliko? Ili sa nekom svetlijom bojom koju nemam. Pošto su stikeri, onda mogu da koristim i neke od ovih. Neće se vidjeti ništa. Dobro, onda u suštini nemam puno izbora. Ne želim da uvedem visoki kontrast, zato što sam htjela onako nisko kontrastnu temu. I baš mi se sviđa ovako sve zajedno. Iako su... I većina nisam morala da sečem, samo ovdje nekako baš nezgodno upadalo, ova ostale sam prošla bez sečenja. Tako da, idemo. Pisat ću sitne brojeve. Prvi, pa onda ovdje u centru. Pisat ću ih u centru ovog kružića. Otprilike
četvrti, peti, valjda neću se zabrojim jer me mrzi ponovo da bojim ove bombone. Nije teško uopšte, samo onako smara, dosadno je. Dosadno, ali nije teško. Izađemo sljedeće. Pošto je decembar, nema nekih sad bitnih datuma do nove godine. 15-16. Tehnički mi se provide brojevi ovdje ispod, ali ne mnogo dobro. Ja, što sam ružno nacrtala sedmicu. Znam da je neko pisao da ne voli sedmice sa crticom. Nekad pišem bez, nekad sa, ne znam, random. Zanesem se. Znači, 18. 19. valjda se nisam do sad zabrala. 20. 21. 22. A da, nisam htjela na ove brojeve koji su iz januara. To sam samo decembar. I ovo je toliko cute dekoracija, bilo je toliko prosto. I možete i one malene tačkice, samo bi bilo malo, samo bi se koristili neki tanki flamaster. 30. 31. nisam se zabrala, brinula sam se da ću da se zabrojim, zato što nisam razmišljala o tome, nego sam pričala. Ok, meni ova nedelja, ovaj mjesec, sada skroz cute i bez ičega dekoracije. Ali, izvadit ćemo ovo, izvadit ćemo mašnice, jer među mašnicama imam sličnu nijansu kao što je ovaj flomaster koji sam koristila. Mislim, u suštini sam se možda zajedala sa nijansom u početku, pa da vidimo gdje da ih dodam. Možda ovdje gdje sam napravila neku mrljicu, nešto da dodam. Možda neki od ovih bombona koje su mi bile u stvari inspiracija. Mada možda imam ovog malog. Evo vidi ga, sladak je, izlaži mi se. Mogla bih još neku bombonicu. Ja inače volim bombone više od svega ikada. Zato ne smijem da ih imam u kući, jer mogu sve da ih pojedem sama. Tako da, ovo mi se toliko ne slaže. Stavit ću ga ovdje. Lakše mi da ga vratim u sredinu, nego da ga vraćam sad ovdje da picanim to mjesto. Sad možemo neku od ovih mašnica. Ove mašnice sam za nešto isprobavala juče. Jedna mi se tu nešto nisu svidjela. Ova mi se toliko i ne slaže. Sad, pošto je ova boja toplija, roza samo po sebi je hladnija boja. A ova boja koju sam koristila ispod je nekako malo toplija, kao malo vučena boju breskve. Pa gledam koje su nekako između ili toplije, koje bi mi išle kao bolje. A i zašto bi mi išle, tačno nemam pojma. A sad ćemo ovdje, možda ću ga pomeriti. Možda ostane tu, a možda i ne. Pošto ja već kasnim sa jednim decembrom, danas je drugi. Nisam imala svejedno ništa da... U stvari upisat ću sada. Sada imam nešto upišem, ali nisam imala ništa da upišem unaprijed, pa ništa nije ni upisano. Tako da, sada ćemo ga. Tako da mi nije trebalo. I bila je nedelja, tako da šta radimo nedeljom? Ništa. Piše decembar. Sad, ovdje imam neka dva stikera. Mogla bih s ove strane da dodam još negdje, ali ne želim. Možda da dodam ovdje još kao neki u redu i da to bude to za ovu stranu decembra. Jucu mi svi. Mnogo mi se sviđa ova jelkica. Slatki su mi i kućice. Da li mi ide kućica? Možda ova. Ova kućica mi je jedna od omiljenih. Dok sam ih seckala za set štampalice, sam razmišljala koja mi je kućica omiljena. Kao da je ne znam šta mnogo bitno koja ti je kućica omiljena. A kao da je slučajno ne potrošim na neko mjesto koje je bez veze, nego da čuvam za omiljeno mjesto. I sad možda jednu jelkicu da iskoristim. E sad, obično kad ovako lepim, ide jedan ovako i onda ću sad ovaj opet nešto ovako. Mislim da je to dovoljno. Možda da dodam još jednu neku malu mašnicu, ako bude išlo. Mislim, možda i ne. Mislim da je možda i dovoljno. Možda ne moram uvek da preteram. E, ok, možda neću da preteram. Ostaviću ga sad. Sad imam šta da upišem dalje. Mislim da ću sad da ih zalepim. To će biti to. I onda ću slično da dekorišem i onu drugu stranu da bi mi se slagale. Znači koristit ću iste flomastere, koristit ću isto ove tačke, ove krugove koje sam bojila, vjerojatno ću da ih koristim za ono top 3 i tako dalje. Tako da, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!